Zdravo ljudi, svima vi gledate Game Time, danas igramo Minecraft preživljavanje. Eto, u današnjoj epizodi ćemo da radimo, šta ćemo da radimo? Pa, ićemo u potragu za pećinom, tražit ćemo pećinu, napravit ćemo čamac i tako. Tražite neke redove gde ima ovaca. Mislim čuno da su ovo ovce, brate. Nema ovaca. Ali, čekaj, gdje sam meni kuća, sve li izgubio. Ili je tamo, čekaj, vjerovatno je ovdje. Stani. Ok, ajde ubijemo svinju usput. Ok, ovdje dolazi mrak, a šta je bilo? Otišao mi mač, ok, dobro, imam ovaj još bolji, nema veze. Krava. To mi treba krava. Sam dobio? Nisam. Pun mi inventar, tako da moram da ga isprozim, ok, moram da jedem. Brže jedi. Sad će da mi dolaze zombi i creeperi i skeleton i šta ću sad radim? Nema veze, ma šta nema veze, bre? Čekaj. Morat ćemo da vidimo gdje je naša kuća. Javno ko creeper. Eno, i ono moja kuća. Jest, to je moja kuća. Sad morat ću skačem po ovim drvećima. Uj, dobro je. Parkour. A dobro. Tamo. Bege. Joj, ne. Ne da pančeš. Molim te nemoj da padeš dole. Te uhvati creeper. Vidi ih. Šta ih čovječ. 3 creepera dole. I ne se sad ovdje nešto failati. Ništa ne se failati. Dobro. Ovo je ovako. Ajde kućo. Što si tako daleko. Dobre ljudi, tu smo. Eno ih skeleton nije. Čekaj. Dvojice su. Sad nisam mogu negdje skočiti. Izgleda da ne. Čekaj. Jebote, begaj. Ju. Beži. Ju. Čakaj, bre. Neću ništa uraditi do kraja zbog njih. Jao, ljudi moji. Creeper. Begaj, ne! Gde? Ajde, uđi vamo. Dobro ljudi, preživjeli smo. Zašto su otvorena vrata ovdje? Nije valjda neko... Ja sam ih ostavio otvoreno. Čudno, nikad ne ostavljam vrata otvoreno u Minecraftu. Ni u privatnom životu, ni u Minecraftu. Ček sam i ovaj pun inventar, tako da ćemo neke stvari da odložimo. Neke što su za sad nepotrebne. Ajde se gradit ćemo čamac. Gdje je čamac onako? Ovako ide? Yes, čamac. A napravit ćemo više čamčića. Tako, 3 čamca, dovoljno. Ovo drvo ćemo da odložimo, ok, malo lago je. Ok, ovo mi je, da, čekaj, sam uzio, jao. Ajde napravimo kovčeg još jedan. Jer mi je u ovom nestalo mjesto. Još jedan fali. Stani sad. Moj, evo. Što to pre nisam uradio? Što nisam uradio sve? Gubim vreme. Ovako. Snima koliko gore. Opa, nisam to teo da uradim. Čekaj. Tako, može. Ok, ili odložit ćemo jedan čamac. Ovo se odlažemo. To bi lako čamac. Ajde, za slučaj da poginemo ili tako nešto ovdje u Minecraftu, mislim da odložimo čamac. Stani se. Ovaj kramp je pri kraju.
Tako da ću napraviti novi. Ali mi zato treba drveta. Da. Ajmo. Idemo ponovo u rudnik, šta se radi? Ajde se. Ovako. Pa šta, idemo u rudnik, ajde ovaj da poslušamo do kraja. Čekaj bre, ja jedva prolazim ovako. Tako da ću morati ovo da sklonim sve. Pa čekaj, ja imam lopatu, čoveče. Pa ja imam lopatu. Evo je bre, sad će mi bre ono. Ali dobro, sad više ni nema zemlje. Ja sam čora bre. Nema veze. Da jednostavno možemo lakše da si vozimo. Zato ću ovo da uklonim. Ovako. I da možemo lakše spenjamo, naravno. Možda stavim čak i stepenice, ko zna. Ok, ovako ćemo ići. Možda usput nađem neku rudu, ko zna. Ok, čuj se, zombi. Da, ponovo. Bože, zašto sam onaj... Tu je blizu. Tu je negdje blizu. Znaš, vidi, ne znam zašto ovo kopam. Ne već po 2 ćemo. Nećemo po 2, bre. Samo imam ovako dovoljno. Okej. Je ovdje bio fail u nekim prošlim epizodama, to jest u prvoj epizodi čini mi se. Prvoj epizodi preživljavanja u Minecraftu. A izgleda da sad nema više, ko zna. Nadam se ću dobro vidjeti na ovoj kameri. Što i uvijek kažem da namjestio sam kameru na drugom mjestu. Stoji mi pored ekrana. Nije pored ekrana. Ono je stojalo baš na ekranu, ovo da stoji pored ekrana, okej. Zašto nisam ponovno uvezu s sobom? Jao, koji sam ja vaksus. Jao, ljudi moji. Baksus. Sad se penjemo do gore. Što naravno smara. A nema se, šta da mu radim? Taj zombi. Tu je negdje blizu pećina, 100%. Garantujem. Ali ne znam da je, verovatno ću prokopati put do nje, ko zna. Jednoga dana. Sad se tada baklje napravim. Nemam što piće, tako da morat ću sam da ih napravim. Ovako. Šasti se dovoljno. Šta će više? I ovako sad možemo šprintiti, to ne moramo se mučiti. Ono onako sve išto sporo. Bum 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 bum. Evo ovako, sad je se okej. I možemo nastaviti dalje. Jo bože, ruda. Više. Nema nijedne rude, samo ugalj. Ni metal da mi se nađe, ne. Samo jedan metal imam u kući. O gospode, šta da mu radim? Ne mogu da verujem kakav sam ja to srećnik. To jest nisam srećnik, jel? Ponekad i budem srećnik. U preživljavanju u 1.7.2 verziji koliko sam ja tamo našao dijamanata, ljudi, vi ne možete verovati sve. Imao sam ceo štek dijamanata, ma šta ću štek bre, 3 šteka dijamanata sam imao, znači nevjerovatno. Ajde bre, nemoj da me lagoš.